Suzana Petričević i molim vas za jedan veliki aplauz koji će da, u stvari, bude aplauz za jednu divnu nagradu. Ja sad neću da odem od njega. Sedi pored Suzane, molim te. Ja sad neću da odem od njega. Ovo ti je poslednja šansa. Znaš zašto? Toliko nagrada ima da sam ja došao malo da se ogrebem za to znanje i za kvalitet i za sreću u budućnosti. Hvala ti, Suzana, evo, čestita ti ekipa Šarenice ovim velikim aplauzom. Monodrama Poslednja šansa dobila je nagradu publike, najbolja po mišljenju publike na danima Zorana Radmilovića. To je selekcija malih formi, je li tako? Yes. Mala forma, ali značajna i velika nagrada. Mala forma, ali velika nagrada, jer to je festival koji 30 godina uspeva da opstane, što uopšte nije lako, a nosi ime mog idola Zorana Radmilovića. Mislim da će se svi složiti da se takav još uvek nije rodio. Boga mi nije. Da. I ne znamo da li će, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Nadajmo se. Da. Ima ovaj narod mnogo talentovanih ljudi i mladih glumaca, pa se nadamo. Sjetila sam se šta je Nataša Ninković pričala pre par nedelja u Šarenici. Kaže, nikad nisam gledala Zorana, ali svi mi glumci imamo osjećaj kao da nam je on rođak. Od prilike tako. Pogotovo moja generacija sam odrasla viseći. To se zvalo viseći u Ateljeu 212. Jer smo mi kao studenti molili, bio je onaj čika portir koji cepa karte i kad svi uđu, a mi ovo što nemamo karte studenti, ajte i vi, deco. Pa ja mislim da sam ja Radovana trećeg, ako nisam gledala 30 puta, nisam ni jednom. Tako da je on ostao idol zato što je improvizacija za glumca vrhunac. Zato je komedija vrhunac, kako da kažem, pozorišta i glumca. Jer ako imaš tekst koji toliko usvojiš da možeš i da improvizuješ, da kontaktiraš i da pružiš toj publici ono zbog čega su oni tu, a oni su tu jer vas vole. Onda moramo Cacija posle da pitamo zašto nije bilo mesta za ovakvu damu na 212 stolice. I da li je on visio? Visio, nego šta? Ja mislim da je Caci, ne znam, ako nije 40 godina... Sad će Caci da nam stigne... Da se ne vređemo. Slavimo rođendan, u stvari, ovih dana 65 godina. Ali, moram da te pitam. Dobro. Za poslednju šansu. Goca Lukić, frizerka iz okoline Beograda, tipičan rob televizije. Tri tačke. Već je, moram da gledam. Da. Ne, to je samo reklama. Potpuno bez veze jeftina reklama, koja nikakve veze u stvari nema. To je da se privuče publika. A to je pre... Jeste li se šališ sa mnom? Ne, uopšte se ne šalim. Veruj mi, ja sam užasno pametna glumica. Znači, ja sam to sve smislila. Znači, to je predstava koja pokazuje posrnuća društva koje je pretvorio reality show programe u obrazovni program. Jel me razumete? To je suština. Akterka je glumica koja se pritvori i pretvori. Ništa dalje neću da vam kažem. E sad, jesmo svi mi onda pomalo ona, Suzana? Svi smo pomalo ona. Bravo, Ana. Da, svi mi nosimo Gocijeva i Lukić jednu običnu, finu, kako da kažem, normalnu, ako iko više ima normalan kod nas, s obzirom na sve ovo što smo prošli, govorimo o mojoj generaciji. Znaš, ona u jednom trenutku kaže, ja sam, kaže, totalno apolitična. Ja sam prošla sve ovo od onoga svi, pa na ovamo. Pa mislim, ko je bio lud, da je ostao normalno. To smo svi prošli, u stvari. Da, eto. Tako da, publika se prepoznaje. Na neki način je predstava interaktivna. Recimo, u moje vreme ima o plesu, o izlascima. Sada mladi izlaze u 11 sati uveče. Ja znam kao roditelj bivše tinejdžerke šta to znači za nas roditelje. Oni se smeju. Pa da, kad kažete u 11 idem kevo, izlazim. Ja mislim da je to za nas. A mi smo morale u 9 u krevet, izvinjavam se. To ne znači da mi nismo sve obavile do 9. Samo da vam bude ja. Meni starija, kad kaže da ide u grad, meni otpadne parče srca. Znaš, kad kaže idem u grad, meni samo srce otpadne. Deo samo jedan. A pratiš li ti to? Pa moram. A ja sam pratila, ja priznajem. I ne pratim, ali dočekujem. Ali dočekujem. Ja te potpuno razumem, još kao oca. Šofer, znači, moram da preuzmem i tu ulogu, moram da neko... Peti festival na kome si bila sa ovom monodramom i peta nagrada. Jeste. Pa da, bio je... Dokle? 2009. godine sam izašla sa tom monodramom u Ustanovi kulture Vuk Karadžić i odmah dobila, to je bila za mene prva tako velika nagrada, prva monodrama i odmah nagrada Zlatna kolajna na festivalu Pantomime i monodrame u Zemunu.
I onda posle toga, ne znam, Malo Sarajevo, festival malih scena, pa Zlatni vitez u Moskvi. Ja se ispaće da se hvalim sad ovde. Neće, to su činjenice. I sada prestižni festival. I dobila sam nagradu za najbolju monodramu. I jednu fantastičnu statu Zorana Radmilovića, koju je radio naš akademski vajar, Milan Mandić, koja je sad zauzela ovako jedno divno, posebno mesto u mom stanu. Tekst pisala Mira Bobić-Mitrović. Tako je, Mira Bobić, da. Mira Bobić pisala tekst. Po tekstu Mire Bobić, jeste. I igraću je 25. E, to smo želi da možda neko bude. Ko slučajno nije ovaj pogledao. U čast, eto, te pobede. Na Akademiji 28, 20 časova. Evo, mi nemamo statu, ali imamo jedan gastronomski vodič, ako te ne mrzi da pokude. Dobro, ne, naravno, ali da ti kažem, ja ću opet da sedem pored nje. Dobro. I da zamolim da me drži ispod ruke. Zato što hoću ja neku nagradu, nekog udruženja, voditelja novina, ne znam, makar bio i Mr. Lapsus i tamo mi se dopada, a to od nje sad hoću da dobijem nagradu. Hvala ti što si bilo. Hvala. Brojimo ti nagrade i zovemo ti Čuremicu, da znaš. Bi mogla da bude i za Suzanu, ali ovog puta za Ljiljanu. Ali pevaćemo i za Suzanu. Nešto izvoli.